Dolazak deteta na svet i roditeljstvo sa sobom nose nove iskustva i iskušenja, a kada se dogodi prevremeni porođaj, sve to je još naglašenije. Kada sam otišla u porodilište, moj porođaj je, nažalost, već bio počeo. Što, naravno, nije bilo dobro, jer nisam očekivala da taj porođaj počne, s obzirom da sam bila tek u 25. nedelji trudnoće. Tako da sve to za mene bilo veliko iznenađenje. Prvo je bilo iznenađenje da uopšte porođaj može da se desi u 25. nedelji, a onda mi je bilo iznenađenje i sve ostalo što je taj porođaj pratilo. Ja u to vreme nisam, to je bila moja prva trudnoća, nisam uopšte znala da mogu da se porodim tako rano. Tako da mi je sve bilo potpuno novo. Znači i trudnoća i uopšte porođaj koji treba da se okonča na taj način. Tako da sve što je nastupilo u porodilištu zapravo je bilo potpuno novo za mene, a u tom trenutku kada se dešava nešto što nismo planirali, što naravno nije dobro, u tom trenutku za mene sve bilo i zastrašujuće. Taj osjećaj me zapravo pratio sve vreme dok sam boravila u porodilištu i kada sam se porodila. Taj strah i taj osjećaj je pojačavalo i to što zapravo nisam znala šta mi se dešava, niti šta mogu da očekujem. Moje bebe su bile jako male, jako nezrele, to je još bitnije. Jeste fascinantno kada se čuje da se beba rodi sa 600 grama ili 700 grama, ali još fascinantnije je zapravo to što su one nezrele i što u tom trenutku zapravo imaju mnogo raznih medicinskih izazova. Što je naravno ta strana koja se tiče lekara, ali za roditelje je to izazovno na jedan potpuno drugačiji način. U tom trenutku mi najbitnije bilo da mi supruga okej. Znači, to je prvo bilo. A posle kad smo saznali šta i kako, bukvalno smo se držali za to šta nam kažu lekari, u stvari glavna doktorka. I od informacije koje dobijemo od nje, to nam je bilo ubedljivo, znači onako zlata vredno. Svaki porođaj koji se obavi pre isteka 37. nedelje trudnoće smatra se prevremenim porođajem, a svaka beba koja se rodi pre isteka 37. nedelje je prevremeno rođena. Učestalost prevremenog porođaja u Srbiji je 7%, a u svetu 10%. Posledice koje mogu postojati su pre svega, da kažemo, od strane respiratornog sistema, bebe koje budu dugo na aparatu za veštačko disanje, na mehaničkoj ventilaciji, mogu imati hroničnu plućnu bolest i dugotrajnu zavisnost od kiseonika, kasnije u životu mogu imati češće probleme vezane za respiratorni trakt. Zatim tu su problemi vezani za centralni nervni sistem, odnosno mozak, može biti ozbiljno pogođen i u zavisnosti od toga mogu kasnije nastati razvojna kašnjenja ili razvojni deficiti, sve do cerebralne paralize. Takođe su senzorni sistem je u poslednjem trimestru trudnoće u intenzivnom razvoju, tako da čulo vida, čulo sluha se intenzivno razvijaju i prevremenim rođenjem ovaj razvoj može biti ometen, može doći, kada govorimo o čulu vida, do patološkog razvoja i rasta krvnih sudova, to je poznata retinopatija prematuriteta, tako da vid prevremeno rođene dece može biti takođe ugrožen. Danas se o svemu ovome mnogo zna, tako da se kompletno lečenje prevremeno rođene dece odvija da se pritom uz sve medicinske mere izuzetno vodi računa o prevenciji svih ovih stanja kako bismo postigli da se ona dešavaju sa što manjom učestalošću. Prosečna dužina boravka u institutu iznosi 45 do 47 dana prema našim zdravstvenim izveštajima. Evo, to govori o težini svih problema. Najnezrelije bebe borave u institutu za neonatologiju i po 4-5 meseci. Po otpustu ove bebe su redovno praćene najmanje do uzrasta od godinu dana i od strane neonatologa i od strane fizijatra da bi se pratio razvoj, stimulisao razvoj, intervenisalo ukoliko se uoči da je to potrebno,
Takođe se rade redovni oftalmološki pregledi i kontrole i kao i audiološki pregledi gde je to potrebno, tako da je to jedno sveukupno praćenje do uzrasta od godinu dana, kažem nekada i duže, i uvek multidisciplinarno. Imate intenzivnu negu gde sa bebom ne možete da budete u kontaktu. Bebe su priključene na rad, znači to je prvi put zastrašujuće kad vi vidite bebicu koju, evo, ni sad ne mogu da se setim koliko je malo biće od 620 grama. I ta bebica na sebi ima razne infuzije, imate cevčice, čuvene cevčice koje prate rad njenih vitalnih organa. Tako da to je intenzivna nega. Na poluintenzivnoj nezi vi polako počinjete da isprobavate ulogu roditelja, počinjete da hranite bebu, da joj dajete terapiju, onda polako vas upućuju na to kako da negujete bebu i poslednji korak je čuveni kangaroo care, odnosno kontakt koža na kožu, kada vi zapravo možete prvi put posle toliko meseci, toliko neizvesnosti i borbe da svoje dete uzmete u ruke i stavite na grudi, što je zapravo od početka trebalo da bude tako. Nakon prevremenog dolaska na svet, bebama i roditeljima predstoji borba. Prvi dani su bili najteži, jer zapravo upravo to, prvo što jeste najzahtevnije da beba se izbori zapravo prvo za život u tom prvom periodu. I to su bili dani od danas do sutra. Znači, pozivi jednom dnevno. Prvo, da li je naša beba tu i dalje. I ta pitanja zapravo su svakodnevno bila tu i bila zapravo jedina važna. To da li je beba i dalje tu, dokle god je ona bila na respiratoru. Posle toga je situacija bila malo opuštenija, jer zapravo kada beba napusti to odeljenje intenzivne nege, vi ste njeno zdravlje, to znači da je njeno zdravlje mnogo stabilnije i vi ste već tu u mogućnosti da budete uključeni u negu bebe. I to već tada zapravo vi imate, odnosno tek tada imate osjećaj da ste vi zapravo postali roditelj i da nešto možete da uradite za tu bebu. Do tada vi ste samo neko ko sopstveno dete posećuje svaki dan, da je vidi preko inkubatora, eventualno da je dodirne, da ja sam eto imala, zbog toga mi je to predstavljalo posebno zadovoljstvo i posebno me je pomoglo uopšte mom zdravlju. Imala sam mleko koje sam donirala institutu i ona je počela da ga uzima kada je to njeno zdravstveno stanje dopuštalo. Ali do tada vi ste zapravo samo neko ko čeka vesti i živi u velikoj neizvesnosti. Ta borba je prvih skoro 3 meseca bila vrlo teška zato što ona zapravo bila na respiratoru. Respirator je, iako zvuči zastrašujući i jeste zastrašujući, ali to je samo jedna od boljki sa kojima se susreću prevremeno rođene bebe. Imala je i krvarenje u glavici visokog stepena i različite zdravstvene probleme koje su proistekle iz toga i to je bio veliki izazov za nju. Svaka nova vest o bebama me je jako radovala, naravno. Mada ja nisam očekivala, drugačije sam sve to zamišljala. Zamišljala sam samo da čujem kako su bebe slatke, evo da ti pošaljem slike, da ih upoznam bolje, da mi priča više o bebama, a zapravo onda sam shvatila da sve se vrti oko toga kako su u zdravstvenom smislu te reči. I shvatila sam polako da je priča mnogo komplikovanija nego što je moj taj sav optimizam želeo da je napravi i da su zapravo uskoro je neko izgovorio to na taj način, onako iako malo nepažljivo i surovo, vaše bebe su životno ugrožene. I to je zapravo meni bilo zastrašujuće, znači ovo sve uopšte nije dobro što se desilo. Uskoro sam izašla iz porodilišta i već kada sam
mogla izbliza da vidim situaciju, koliko god je ona bila zaista užasno jedno suočavanje sa tim šta zapravo tako ran prevremen porođaj predstavlja. S druge strane mi je bilo lakše što konačno zapravo znam šta se dešava. Svaki dan sam se čuo sa doktorkom, znači i ja sam primao pozive, i one i dobre i loše. I kako da kažem, prosto nismo imali neku, da tako kažem, neku obradu svega toga. Više je bilo onako šta kaže doktorka, to i ja prenesem, ali onda kad sam preneo tu, jel te, najgoru vest, kad smo izgubili dečaka, prosto gledali smo šta možemo da izvučemo pozitivno iz devojčice, u smislu da se ne držimo za to što, jel te, više, da kažem, nema, nego sad se držimo za ovo, za drugu bebu. Bukvalno taj period je bio kao neki period magle. Znači, igrate sudoku ili tako nešto, video igre, da vam prođe vreme i čekate poziv i čekate da se nešto pokrene. Ali je stalno bio tu neki osjećaj da će izaći sve dobro. Jednostavno, ako se već desilo šta se desilo, s druge strane kao yin-yang. Znači, ako se desilo loše, morat će i nešto dobro da bude. Dolazak u Institut za neonatologiju veliki je stres za roditelje. Mi primamo bebu kao hitnog pacijenta i majka ostaje u porodilištu. Često je otac taj koji dođe da se interesuje i vidi gde je beba smeštena. Sigurno da je ovo jedan događaj vrlo šokantan za roditelje, jer umesto velike radosti i sreće, jer se po definiciji očekuje zdrava beba, ovde je susret sa bolnicom, neizvesnošću, životnom ugroženošću i raznim vrlo teškim vestima. Mi smo uvek u obavezi da funkcionišemo kao tim, da imamo međusobno poverenje i poštovanje, da sa naše strane izdvojimo dovoljno vremena za iscrpne informacije, da budemo uvereni da su nas roditelji razumeli, a istovremeno da i oni shvate da mi brinemo, da imamo vremena i za njih i za dete i da radimo na njihovom zajedništvu. Upravo to davanje prostora i mogućnosti da roditelji budu duže uz bebu, da je njihovo prisustvo ovde dozvoljeno tokom celog dana, značajno olakšava ove teške trenutke roditeljima i našu komunikaciju čini neuporedivo lakšom i naš rad čini timskim radom. Kao i u svakoj borbi, i ovde je podrška bitna. Roditelji prolaze kroz osetljiv period, pa je podrška porodice, prijatelja i lekara ključna. Ne mogu da kažem da sam imala podršku. Nažalost, sve bi bilo mnogo lakše da sam imala podršku. Prvo, svi su mi izbegavali zapravo. Osjećala sam se kao potpuno suvišno to. Osjećala sam se kao da jedno čekaju da odem i da ne moraju da brinu o meni. Počevši od sestara koje su me diskretno okretale glavu. Svako moje pitanje je pitaćete doktore. Preko te nege koja jeste zaista specifična, posebno što majka koja se mnogo rano porodi pre vremena, posebno ako je to prva trudnoća, ona zapravo ne zna ništa o porođaju, a nije imala vremena da se spremi. Znači, ja se dobro sećam da je trebalo za nedelju dana da krenem na pripremu za porođaj, tako da ja zapravo nisam znala šta znači porođaj. Doktori su prebacivali jedan na drugog svaku odgovornost, svaka informacija je bila pitaćete nekog drugog, tako da sam ja bila potpuno tu usamljena. Da, umeđu vremenu, znači ja ne znam šta se dešava sa bebama, ne znam šta se dešava sa mnom u tom postporođajnom periodu. Mleko kreće, ja ne znam šta da radim sa njim. Potpuno, baš sam se osjećala zapravo kao da sam ostavljena potpuno. Je li bilo podrške od strane porodice, prijatelja? Kako je to izgledalo? Ako smo mi bili preplašeni, ljudi oko nas su bili 10 puta više. Oni su bili, znači mi smo nekako i bili pored bebe i polako se navikli na tu situaciju. Njima je sve bilo potpuno novo. Ja sam sigurna da su mnogi ljudi želeli da pruže, oni koji su želeli da pruže podršku, da su bili, da im je bilo teško da priđu, nisu znali kako.
i mnogi ljudi koji su se plašili zapravo, takvi ljudi ne mogu da vam budu podrška ako su u strahu i oni se povlače. Da, to je bilo jedno novo suočavanje koje nam je onako dosta teško palo, jer ono što vam zaista tada treba jeste podrška. Što se roditelja tiče, institut je prvi u našoj zemlji, prvi u regionu. Započeo edukaciju i implementaciju jednog posebnog koncepta koji se zove koncept razvojne nege i porodično orijentisane nege. Prateći sva svetska saznanja, mi smo uočili i ovu veoma važnu oblast koja govori da je ono što na prvi pogled ne deluje kao medicinska oblast je izuzetno važno za razvoj dece. Tako da smo, zahvaljujući edukaciju ovog programa razvojne nege i proučivši i usvojivši koncept porodično orijentisane nege, usvojili koliko je važno prisustvo roditelja u svoje dete, usvojili koncept da porodica čini celinu i kada je beba u bolnici, tako da smo mnogo radili na tome da pomerimo granice i promenimo dosadašnja pravila, da omogućimo da roditelji budu prisutni uz bebe, da medicinski profesionalci mogu da ih ohrabre, da oni upoznaju svoje bebe koje se umesto kod kuće nalaze u bolnici, da počinju da budu uključeni u proces nege, dakle edukovani su od strane medicinskih stručnjaka, da stiču roditeljske kompetencije, da se uvežbavaju i da jednoga dana kada taj moment dođe mogu samopouzdano i potpuno mirno da napuste ovu ustanovu i preuzmu brigu o bolnici. Dok se beba nalazi u Institutu za neonatologiju, takođe je omogućeno da se sprovodi kontakt koža na kožu ili takozvana metoda Kangaroo Mother Care, koja omogućuje kontakt između majke i deteta, može i između oca i deteta, ali koja omogućuju posebno za to namenjenom prostoru da beba bude zajedno sa svojom porodicom. Ovo je veoma važno, jer se zna da je separacija i odvajanje majke i bebe neposredno posle porođaja vrlo štetna i po majku i po bebu. Za to sada postoje brojni naučni dokazi i stoga su sve ove mere preduzete upravo da bi se sprečio razvoj anksioznosti i depresivnosti kod majke koji je moguć, a da bi se pomogao razvoj takozvane sigurne afektivne vezanosti, pozitivne afektivne vezanosti između majke i bebe, kako bi dalji razvoj u svakom smislu bio adekvatan i najbolji mogući. Vaše roditeljstvo dalje obeležava, prilično je pomućeno upravo time što vi živite u stalnom nekom strahu da li je sa bebom sve dobro, šta treba, vi ste svesni da je vaša beba osetljiva, da ona zahteva dodatnu negu i dalje, kao što je bilo od početka u porodilištu, na institutu je situacija još i najbolja što se tiče, ne još i najbolja, na institutu je situacija odlična što se podrške tiče, ali porodilište, kada izađete sa instituta, vi zapravo i dalje opet ste u tom osjećaju da li ja radim sve kako treba, šta sad treba se radi, da li će ona biti dobro. Beba je mala, vi znate da je beba osetljiva, stalno učite iznova, kontrola ima mnogo, posebno u prvo vreme. U prvo vreme ima jako puno kontrola i to jako važnih kontrola. Tako da to vaše roditeljstvo i uživanje sa bebom, znači ta lepa strana roditeljstva uvek je nekako na holdu. Uvek inače u životu pratim ono gut feeling, takozvani, u stvari ono što kaže nešto unutra i nekako to mi je stvarno prirodno došlo. I trudio sam se sa sunčicom kako je došlo da je bukvalno gledam kao bebu, kao i svaku drugu. Imali smo tada mačka, jednu koji je isto bio uz nju, skroz. I nekako smo se trudili, uopšte nije bila ta, mnogi roditelji se onako dođu sa strahom zato što je beba bila u bolnici i onda dođu sve neke stvari, bolničke stvari interpretiraju na kući, mislim naprave i u kući, znači tipa neka nenormalna
kako se to kaže, higijena koja prosto prevazilazi nešto, da kažem, nešto što je normalno. Mi smo to, recimo, meni je tad bilo da neke stvari, ako su bilo u bolnici, više nisu u kući. Znači, jednostavno da sunčicu se tretira kao beba, kao bilo koja druga. Sa svim svojim potrebama, naravno, ali bez tog nekog straha i tog nekog, kako bi rekao, tog nekog što prevazilazi normalno, aj tako se izrazim. I ono što, na primjer, bi bilo dobro i što vidim na tuđim primjerima da posle 11 godina, koliko je prošlo, i dalje nedostaje, to je, na primjer, posle, nakon izlaska sa instituta, kako je pravno rešen status prevremeno rođene dece, njihovih roditelja, prava koje to dete ima vezano za njeno lečenje i dalju podršku. Iz čitavog ovog iskustva, kao iz potrebe za podrškom, nastala je knjiga Put roditeljstva od mrvice do zvezde. Ja jednostavno od početka nisam imala problem da o tome pričam, ok, zbog moje prirode sigurno, ali zbog toga što sam shvatila koliko je važno da se priča i koliko je važno da to ne bude ništa neobično i koliko bi sve mnogo bilo lakše za sve da ljudi zapravo o tome pričaju mnogo više i da dele svoje iskustvo, što je još važnije. U to vreme ja nisam bila sposobna da vodim dnevnik, vodio ga je tata, najviše tata, a onda sam se i ja polako tu pridružila, tako da zapravo ta knjiga je inicijalno nastala kao neka kombinacija njegovih beleški, zajedničkog iskustva, kasnije mnogi stvari koje sam ja naučila iz čitave naše priče i na kraju sam zapravo došla do toga, ok, imam u glavi nešto što bih voljela da sam imala kada smo mi prolazili kroz to, što bi mi mnogo značilo da sam imala upravo baš na tom institutu, gde sam kasnije sam i ja ležala na institutu, znači da sam imala u tom trenutku da znam šta očekujem, da znam zapravo šta je prevremeni porođaj, šta nosi sa sobom, a šta ne nosi sa sobom, da se neke stvari ne plašim, da znam šta da očekujem, da znam gde će tu biti moja uloga i naravno jako je važno i tih prvih godinu dana po izlasku sa instituta zato što je to najosjetljiviji period za bebu i najburniji za roditelje posle te intenzivne nege. Tako da sam zapravo sela i lagano organizovala taj priručnik onako kako znam da najlakše i najbolje može da priđe roditeljima. Sunčica sada ide u specijalnu školu i njen ritam u životu je prilagođen njenim potrebama. Lolo, ćao! Da. Hoćeš da nam kažeš kako se zoveš i prezivaš? Zodica. Zodica Jekić. Sunčica Jekić. Dobro. A koliko godina imaš ti? 11. 11. Dobro. Je li ideš u školu? Lebo kole kod Maje. Aha. Dobro. Čega voliš da se igraš, Sunčice? Dovake. Ok, glasno reci, slobodno. Dovake. Na tabletu voliš, ok? Šta još voliš, reci? Ide kod bake. Glasno, da te ču... Ide Da ideš kod bake i deke, super. kosi trava. Da kosiš travu, divno. Pa sa Sunčicom, znači najviše radim tu školskog radija, u stvari tu online školu, znači njena učiteljica njoj pošalje za tu nedelju šta su teme, koje su to oblasti koje treba da se pređu i ono što je u stvari jeste, da kažem, važno zbog cijele Sunčicine situacije i prosto njene slabovidosti, da se to mora prilagoditi, odnosno da to na neki način moramo da prilagodimo, da to ne budu sitna slova, da ne budu baš neke slike što su puno, da kažem, sa puno detalja, nego da to bude neka kratka, jasna forma koja je njoj pritom privlačna i motivišuća i da kažem da može da je vidi i da je apsolutno razume. Ja mislim da se na svemu vidi ta borba koju je ona prošla kroz prevremeno rođenje. Prvo što je borbena, to se i dalje vidi, vrlo uporna. Posle svega što je prošla, ona je za mene ogroman borac i pokazuje koliko zapravo iz nekih najtežih početaka i uz najteže izazove malo po malo uz lagane napretke i prihvatanja i mnogo prihvatanja zapravo sve ipak može da bude
Kako bi vi opisali sunčicu? Pozitivna, vedra, mangup, ne znam šta bi još rekao. Jako je vedra, znači neverovatno je vedra. Bila je, jeste još uvek veliki borac sa svim tim što je snašlo i kada je imala, supruga je pričala naravno što je sve imala, ali ona nekako prosto ne mari za te neke stvari, jednostavno ide. I ona isto onako dosta prati, vidi se to svoju naravno kao dete i tako dalje, prati svoje srce i prosto nekako dosta mi delo je nesputano. Sad, sigurno smo i pretpostavljeni mi u tome pomogli kao roditelji, što nismo tako na neki način pritiskali za nešto što ja smatram možda bespotrebnim i baš zato mislim da ta njena vedrina, ja bih nju baš rekao kao njeno ime, sunčica, vedra. Ili imate vas dvoje neke svoje rituale? Imamo, recimo, evo videli ste ovo s biciklom, znači imamo šetnice, vožnjice, onda idemo na te neke tipa javni akvarijum i tako neke, ja volim mnogo prirodu, onda i nju svuda, da kažem, u to, svuda idemo u tom smislu zajedno. Ali ono što baš voli, to je taj pokret i ona je uvek volala taj pokret. I kad je bila mala, ona je voljela prosto da, ja sam njoj, ne znam koliko je imala, ali jako brzo ja sam na njoj nabavio sedište malo za bicikl da me bude ispred mene. I to se posle ispostavilo i medicinski da je to dobro vestibularna stimulacija, a ja to nisam imao pojma, ja sam samo išao da nam bude lepo. U budućnosti je vidim kao devojčicu kao devojku zapravo, koja ruši neke predrasude oko sebe, koja prevazilazi sve ono šta joj nameće njen razvoj i svet oko nje i kao neko ko ostvaruje ono što želi vodi. Nije svaki put da roditeljstvo je isti. Nije svako roditeljstvo isto. Ali su radost i sreća dok gledate dete kako raste, neizostavno tu.